O, Denise! Šta to radiš tu, ba? Evo ti narasla trava, treba kositi. Ne trebamo još. Kako ne treba? Ne treba. Gdje su tikve su narasle? Evo i velike. Evo tikava. Nisi pustio koze još? Kako nisam pustio, zatvorio i sad. Aha, sad je zatvorio. Bile nisu još pobjegle na more. Jel to opet na zemlji ležiš? Pa Opet... jebi ga na ovom Milina. Ja. I šta ima još? Ništa baba, eto Garo, kraj meni. Vidio sam Garu kod kuće, onda si ti rekao. Vidiš mu krpelja, jebem li mu. Gledaj. Krpelja. Krpelja. A što je ovo? Hoći si? Šta ima? Ma ništa baba. Odatle ti posmatraš tamo redom ko ima. Ne budi mi najljepše, sam ti rekao, ovdje ćemo sto napraviti. Pa ovdje se treba onaj iščupaš. Eno se nad ovog džipa, doćer ovog džipa, eno ga. Ja. Gdje ste to išli? Bili smo, joj Bogu za, u Kukavicama. Kukavice, kukavice. Bio kod Mašića onog, jel? Ne znam, policiji, ne znam koji je. Isto njega kupili neke teladi. A sjedi tu. Ja, šta si rekao, šta ti bilo sjareta? Pa krepa robi. Što? Sjedi tu. Pa šta mu je bilo pa krepa? Ja ne znam. Jednako mi jare ovdje do nove godine bi 300 maraka bilo. Ja, pa šta si sad kupio nešto, jel? Ma uzeo se na kozu i dvoje jaradi, ono što mi je postalo, znači ono 300 maraka što sam ti donio. Ja. Je uzeo ja sebi. O, gdje se od on? Jes prenio i nisi? Nisam još, neka mi rekao. I jebi ga, evo gledam, eto ga tu, goni se Renom gor. Ovdje večeras na večeru gor po njeva. Aha, kad je došao Senat? Prekući. A ja. Dva, Vidim zagradio okolo. sve je zagradio. Aha. Sad idite blakše, neće koze gore ići proći. Ne mogu proći na cestu gore. Samo ih pusti. Ma, žalostno mi, ranio ga od jesera, duda mi krepa. Jebi ga. Jesi to opet pošao piti, jesi? Ma nije sam. De uzmi Ma jesi, jebo ga, ti priznaj da jesi kad jesi. Pa jebi ga učerajmo. Kad te ja zovem, pomalo, nemoj jebote. Opet ćeš nakon ko zimu zagovarati. Neće biti ko zimu. Misliš? Što radi ona motor kako Singerica. Jesi rezo, jesi? Jesu sam išao go na brdu. A je ti neće original, ba. Pa zna onaj, kako se zove, suvac šta valja. Pa pisao mi neko, evo poruke na telefonu. Pisao mi. Ja. Kaže Mateo, nećeš da mu se javiš. Nije me ni zvu. Kaže on zvao te. Nije. Evo ti, nek ti sin pogledam. Evo, nije me niko, eto. Evo, telefona, ako je zvao, evo. On kaže zvao te više puta, red je da mu se kaže javiš, Boga. Nije. Ovo sam pazio mi brugo da mi ne ispadne. Eto, ode mi jaren oliko. Ja. Evo vidiš, odsuvada kamera, vidiš je dole. Dobra kamera, probao, sad ćemo i na nju snimat pa ćemo vidjeti onaj kako izgleda. Isti ti. Jel da? Isti ti. A ja. A na kog ti ličiš jebem? Ja ne ličim ni na koga. Kako? Ni na majku, ni na oca, nikog ja ne ličim. Eto. O, pote! Jel te zvala majka? Ma nije. Niko te ne zove. Joj, Denisa, sve te zaboravila. Eno, gdje su ti, isto puštane, jesu? Nisu, pa prije 15 minuta zatvorio. I on što mi jutro se na gor. I vrati mi. I ovdje je pas dosad i tako ja. Uzmem dvije koze, kozu i dvoje jaradi kupim sam. Tako. Ono što mi su poslali, ono 300 maraka, uzmem. A ja, šta ćeš? Moj Denisa ga moj. Evo ti opasle dosta ovo moraš. Nisu ovo opasle, Alja me je zvao, jučer me Alija zvao. Ovdje na neće zadugo još zrela treba biti. Za 15 dana. Kako to, šta omere, brate Totki, kako to? Eno. Ko te je zvao, jel te zvao onaj... Mik? Jes. Eto.
Šta kaže Mika, kad će doći da pokrivamo? To je Samre do tebe donio, nije do mene. Ma ja ništa dok Mika ne kaže, one nisam ja, boga mi. Ništa, Ja volio danas da hoće, ja, kad sljedeći vikend, bilo kad onaj... Ovo čekaj malo, izvini, To se nekako ti. te gledam, izvini. Opet ležiš po zemlji, stomak će te bolit malo. Nek boli, vala da Bog da me sve zabolilo. Ode mi jaren uliko. Pa koje, od koje koze? Pa od one... Što smo je stavili ja i ti onaj... A što ima dvoje ono? A ja, Jedno, muško, jel? jedno. Jel muško ili žensko? Žensko mi najgore krepa. Ja, pa šta mu je bilo, jel to ono što ga nešto ujelo ga, što kažeš oteklo? Pa to je ono. Ja. Na deberatu te... To ga je zmija sigurno negdje čopla. Nije. Ono je ovak bilo oteklo. Ovak do ovdje je bilo oteklo mi. Kažu hoće to kad ima one, kako zove, metilj. Ma valjda se na djavo u koji vodi moj Samre, moj kad sam vidio, da malo nisam trku. Šta ću sad? To je zarada imamo. Pa eto kupio se dvije, hajde. Troje. Eno sirana, evo sad će... Eno ga riba uzu. Eno 300 maraka kupio, eto. Dao kozu dvoje jara 300 maraka, eto. Eto dobro ti je, nije ti se skupa. Ova su golema jara velika. Jesu li kosana ili su oni smeđi? Gledaj, eno njegovi, nu. A? Eno moje prva ide, eno i gledaj. Bijela ona. Nije bijela šarna, prva moja. Eno za njom jarad idu. Eno im. Smeđa ona. Eno im. Ne idi dobiješ, ne idi propadneš, ti tako ti uvijek. Šta će ti uče kad crče neko dan kamion je tu. Nov kamion crčimo. U koga? Nekakav tutlak, žuti kamion. I stade, a? Tapijamo. Pa ja, šta ćeš? Garo bolan. Garo samo uz tebe. Mačak na stolu bio. Ne da mene, on ne da mene za milijone. Znači, Denis se opet pomalo. Pa šta ću ja, ljudi, ne mogu iz ove kože u ruku. Eto. Pa bio si rekao da nećeš. Pa šta ću ja. Sutra idem ako voda da se kola s njim, idem na kupim kukuruza. Aha. I se svraćao skupio hljeba? Jesam, uzim hljeba, uzu. Pa jedino ne radi nedeljom. Ma mi jutro, koliko je bilo ranije došlo. Malo kod kuće bili, malo do krompir je okopao, malo. Kako ti je majka? O dobro. Kad se šišat, ba? Jučer me otac zove, ne znam kako ću otići ja i ti platit ću, a koliko je, dat tebi Denis. Što? Ne mora, skroz, nikako naravno više ne mora. Rehota da odem da ga obiđem dok je živ. Ja. Eto, u Banoviću da odemo. Eto, ja i ti. Pa jedino subota jedna. Da ga obiđem, da vidim. I o to me podsjetilo. Ma sve me podsjetilo. Ova motorka. Ma nema. Znam je ovak. Tada sam god drba narezao silu Božiju. Narod pita gdje je to Denis, nema Denisa, ne mogu ja snimat non stop. Ma gledam nekakav joj, Samre moj. Ovo je moj Samre, brate slatki. Iz Banja Luke. Ja. Eto. Čuješ. Ja u onome umokrom u prodavnicu vratio kad izlazi čovjek neki pita, kaže ideš li kod Denisa, gdje je Denis? Poznaju ga. Postao si popularan Denis, ali nešto si narod iznevjerio, počeo se... Ma baš me briga vala, ja ne da popijem malo kiseli. Ili ljuta ili kisela, kaka ti je? Ma baš Denisa briga, Denis je godinama šofer bio i godinama je teglio šta je stio. Eto. Ja. Daj mi vidi ko mi je ove poruke pisao. Neko ti pisao, a? Neko mi je pisao, ja ne znam.
Ja, na Viber. Ima neki znali Mercedesom, neko im poslao zna Mercedesom. A ti voliš Mercedesov znak? Au. Nema interneta. Šta moraš prekrižiti? Nemoj. Pa isključi to, pa on stavi da ga ne može niko zvat na Viber. Ko ne ometaj, pa nije to mogu niko na Viber ne zvat, ja. Piše ti ne ometaj, zato ti nisi ni čuo. Biba mi poslala 10 maraka kredita. Aktivira internet. Ha? Ne znam da on pali. Pa daj mi ključi. Jel ima uključena paki? Jedno 5 maraka mi ključi stavi što mi je Biba poslala 10 Uključimo maraka. 5 maraka na heftu dana. Ete. Maca Sad ne. si ti go radio. Gdje? Okopavao krompir, bo došao danas, vadim zuba, iznijem zuba, A, to tebi čekićom trebamo Da, kad ćeš iz zubaru, ba. Tak ja moram, evo 6 sam već izvadim, ima još 6. Pa na sam sam ja na socijalnu. 6 ili 7, pa socijalno moraš imati zdravstvenu. Ne imam. Ja ne imam ti zdravstvene knjiže cenovi. Pa moraš ganjati. Vozi, evo ti sam radio, ti šta donio? Nema ništa, nedelja nisam mu kupio. Zlo. Prošli put Cijeli je on pobjede bilo. jednoga leta. I njemu on je nas ne naljutio, svi da zabio glavu u zemlju dole. Ništa mu nismo donijeli. Ti reče nećeš dolaziti, rekao hajmo mi vidjeti, možda je došao Denis. Pa došao, bili mi Ti kažeš ne znam hoće ja doći on je večeras. kukavicama gor bilo. Išlo Ja. kukavicama. Ako ti nije mrsko. Na stolu jednu cigaru ponesi. Na stolu u meni, na stolu jednu cigaru, samo jednu cigaru ponesi, ne smijem puno pušiti, da se pluća. Zapalit ćeš se, od rakija cigara ne ide, zapalit će se u tebi. Joj, Denis. Denis je baraba. E tu ćemo ti pjesmu smisliti jednu i da ti Pa ti zapjevamo. znaš u mene rođaka, ovo pjevala mu djeca, rođaka Ademara. Jedno kamiona gore prođe. Sad je Hare prošao, Jel? A s kim si ti išao? išao s Edicom, Aha. išao. Eno se na ovog džipa, gledaj. Evo vidiš. mamo ovog auta, njegovog. A. Onaj, Medino! Eto ti koza, ajde uzbrdo. onaj jedan zalivad auto, jel? Onaj koza, ovdje će ona godinama biti. Jesi mu ključ? Nema interneta, moraš gore izaći na onog puta da mu aktivira. Ništa. Slab ti internet. Ili tamo ne je dostupan ti, Mateo. Evo, No servici, nema internet. nema interneta, ti nisi imao, jel? Piše gore, nema. Ja, nema, slabo ti internet. Zove onaj krajišnik. Krešnik. Ti ga Evo ti mu se javi, samo ako bude zvonilo, ali neće. Nemaš internet, moraš pomjeriti se. Nemaš internet. Pa boraba svjetska. Neko grbo ovdje ima. Bio mu krp. Ima još, evo ima krpi. Prekin, pa eto pričniješ dok mi ugasiš. Nema internet. A nema internet. Sad zato jedva uhvatilo mrežu, ali ne... Ovo liči. Uhvati mrežu, ali nema interneta, to je problem. Ma jebe, kako sam rekao, Edis, ovo su opet dobri telefoni. Evo vidiš, kome je zvao, hajde ti znaj Bože. Da im ko ti još zna. Koja za kozama lijetim. Vidiš, nisi imao onaj interneta, zato te Mateo nije mogao dobiti. Pa što ne nazove na svoj broj? Nazovi ga ti na svoj. Pa ne mereš broj strani odvuće ti puno. Hrvatski broj. Ima on 3 broja. Neko te je zvao, 893, to te ja zvao. Joj, jezam te. Tvoj broj, to je tu. Jo.
I dobili ste jednu govornu poruku, neko te isto to. Aj znaju ko je. 062. Neko ti je napisao, Denice, stavi štafle ispod tog lima. Ej joj, pa ko je to pidio? Izbacit će ti korozija. Aj sad će Selam. pokrivat. Ha? Rekao pokrivat. Znaš tu pada. Ovo Ne su mogu ga dirat, ne ostale mogu ga ti. dirat, on je... Evo Điđo, odi Goran, te vidi malo sam. Evo, propuštenih poziva, imaš kamaru. A joj, ko da znao, to i gledam. Oj. I ja te evo zvao i svi se te zvali. Vjerojatno ima Mateo jer ne pišu ovdje brojevi. Ne znam po broju, ne piše ime. Evo denim se telefon, evo ga. Šta sad? Ništa sad tu telefon i ostavi ga u džep. Imaš internet sad, moraš zvati gledati ono što treba. Pa gdje si mačak? Gledaj ti njega. Vrti se. Vrti se. Vidi ga, vidi ga. E vidiš, nema sad on je igrica. Pa ja ti igrice isključu. Dosadno ti Jebi, bilo. daj mi igrice uključi. Pa potrošiš bez veze na igrice. A, Ma ne, ključi, dolaze zato ti da obavještenja, neki dan sve koja ti isključim. Šta ćeš s igricama? Dolaze ti bez veze. Sudoku, ono, upi ga, bolan, samo dolazi, malo pa mu dođe poruka. Troši ti internet bez veze. Bolje ti nešto gledaj drugu. Evo moje koza, tam su. A ja Evo ništa ovi čovjek sustav, ima. evo nemoj misliti da sam ja sad nešto prodao, ništa nisam prodao. To su im poslali Kimeta i Rahmarja kupio. Eno senala živan, ti rekli je sada doći. Uzo. Zato što maraka kupio sebi. Ajte gore da jedem šta. Evo Salamin mi došao, ajde jedem, ogladnio sam. Nemamo struje. Jel ti nestalo struje? Imamo 2 dana. Joj ti struje. To mi je najgore. Joj ti ćeš zimu zbiti isti jebot. Ništa ja. Snosio na drva je svu, koji šta još? Pa imam gore narezano i... Pa imaš u šumi, joj, vidi kolika je šuma, ali trebaš malo dotjerati, nek ima još. Malo ono probu, ma ide ko zrno. Pa ide, izrež one na čutke onda. No ne stoji. Pa ćemo sutra Sokolac. Gdje si, koco, maco, vidi maci. Lop. Jesi lopovčina. I su na idiot, ne zove. Ko? Samo ću to lekciju. Ej, da ti meni zove da sam ja peder, nisam ja den peder. Neko te zezo. Pa znaš, ona pričao sam ti. Hoće li ujest ovaj mačak? Boga mi pozika se. Nekad hoće, jel? Vidim što se okreće kad ga ovako tapše. Boji su slivača negišta. Điđo, gdje si to Điđanu? Znači, trka po kući kad su upali sivači. On, Što on Anesa gleda, vidi sve ga u oči gleda. da sebe smo stajne se ponijeti. Ma nismo jutros punili, bilo je salame malo prije, mogli smo njemu dati. Da nismo dali onom tamo Gari. Gori tomu doli, Goro gladan bio. Jel ti ljuta kisela? To te zub boli, pa zato. To kliješ šta izvadi, ba. Ovo je same, kako ću ga izvati, kad ja ne smijem tu otići da ga ne ubio iz pištolja. Pa kako ja vadim, evo 6 sam do sad izvadio. Ja ne smijem. Mogu da pričam više, ostao sam krezao skroz.